nego ajde da se vratimo aktuelnim temama. Vidim da Blitz piše o Kosovu u smislu da nam nude nove planove i nove mogućnosti. Dragane, Ne, ali šta je ako ti? dozvoliš, malo sam sad pročitao tekst Šta? Rusija posle Putina, Blica, pazi. Ajde. Pa gledaj, to A je dobro, šta pročitaj. očekuješ? To je, mislim, glasilo jebi Da. ga dubokog zapada ovde, jebi ga. Ovde govori kao Rusija privezak Kine, Rusija u krizi. Mislim, pazi, ovo je ali najstrašnije u ovom Zini, tekstu. inače danas je dan Rusije, inače 12. Jun, veliki nacionalni praznik A Rusije i interesantno, ja sam, biće prijem u ambasadi da, ja sam Rusije. 10 godina bio stalno na tom prijemu i stalna zvanica, 10 godina, na svim prijemima u Ruskoj ambasadi. I onda prošle godine, to možda bude slučajno, ali nikad ništa nije slučajno. Znaš, ja, kad je bio onaj vanredni, negde u februaru je bio, ne ono, 140 godina diplomatskih odnosa. Da. Ja naletim na ovu, sretnem ovu, vlasnicu Sputnika, ovu, kako se zove ova? Ja ostavim Da, poznat. Da. Nije ona da, vlasnica, na aviona, nego ajde, ona, ja da. se I sam mozak ja njoj ima. kažem, jel te, gospođo, zar nije malo neobično da prve 2 godine, kako se formirao Sputnik u Srbiji, ja sam bio tamo jednom na mesečnom nivou. Kaže, da. A sad me nema 2,5 godine posle emisije kad sam bio sa Dragomirom Anđelkovićem, kritikovao sam Vučića, uživo emisija na radio Sputniku i od tada me nijednom niste zvali. A kao, zašto ja moram da vas zovem? Ja kažem, pa ja predajem u Rusiji, imam najviše zvanje u nauci, radim u institutu i zadužen sam za Rusiju, a dolazim, znaš. I onda neke nebuloze, znaš, ja njoj podviknem malo. Onako, znaš, vidim, neću uopšte da, mislim, šta mogu da kažem o toj ženi, mislim, ne bih sad želeo više da govorim, ali treba da zadržim neki nivo. Ali, mislim, žena je bila za vreme ove Kurjak, koja je išla protiv onog sa Navaljnim, sa drugom Rusijom, tako je ambasadorka Srbije i Crne Gore, Jelice Kurjak, ja znam ženu i žena je fina, ali ona je prosto za drugu Rusiju, kao što je za drugu Srbiju. A ona je bila njen ataše, te Kurjak, njen kadar, demokratske stranke. Kako se zove ova što vodi Sputnik? Da. Stavi mozak, I, nemam znači, i sad je to budućnosti. neverovatno, znaš, mislim, ja, od tada, prvi put prošle godine, ja ne znam, bio nedovoljno, ja se vratio iz Rusije i vidim, nemam pozivnicu i zovem ambasadu. Znaš, mislio sam da mi neko čak sklonio. Kaže, ne, kaže, o čemu se radi? Kaže, treba, zbog ogromne gužve u ambasadi, treba kao neko od diplomata koji je sa mnom bio u tom kontaktu u zadnjih, ne znam, nekoliko meseci, da napiše posebno da bi se došlo. Kaže, dobro, kako sam ja 10 godina bio svaki put i na redovnim Dobro, vanima. Dragane. I sad ponovo me nema, vidim, došao je Proroković tamo da nisam teo ni da zovem. Znači, moguće su dve stvari, da su oni uveli rigoroznu izmenu, da mogu da uđu, pošto je bila gužva velika, pa eto ja posle 10 godina, mada ja postao sam među vremenu predavač tamo, pa sad me nema. A ranije sam bio kada sam, nema veze. A moguće je, pošto se slučajnosti ne dešavaju tako ovako, da je ona jednostavno, pošto ona SNS priča, jednostavno ovima iz službe SNS-a rekla i onda oni ne mogu da utiču na ambasadu. Ali mogu, recimo, da potplate tamo nekoga ili da mu kažu Ne, samo to. tako ne Ne, pazi, ne, funkcioniše. nemoj da si, Nema potplaćen, navešati, ne, navešati stani. jedan detalj. Gledaj, samo Ne, nešto. navešati samo jedan detalj. Ali navešati jedan Sa, detalj. ne, Za možeš da našu kon... javnost, jedan detalj. Nema potplaćen, mislim, previše to funkcioniše ozbiljno da sad Nisam, neko nekog poplati u tom smislu. nisam baš siguran. Ne, mogu, postoji Nisam, jesi ti, uticaj... jer tebe zovu ambasada. Da. Zovu. E, dobro, gledaj, samo ti kažem jedan detalj. 2001. godine. Ja sam od tada član upravnog odbora Društva srpsko-ruskog jedinstva. Tu imaš dva društva, imaš srpsko-rusko jedinstvo, imaš ovo. I mi imali, kao što smo imali mnogo puta, sad je predsednica dosta bolesna i slabo, imamo aktivnosti već godinu. I pazi, čovek iz, a tada je to tako bilo, čovek iz ambasade, potpredsednik tamo, zamenik direktora Ruskog doma. I mi na sastanku, ne znam, Sjekoća nekih, što je vodio privrednu komoru, ima neku firmu građevinsku, dotirao Ruski dom u Beogradu, poklonio kompjutere. Pazi, Pa to je dobro, 2001. dobro. I se ne znam kako zahvaljuju, kao hvala što ste nam dali kompjutere. Pazi, to je scena posle Jeljcina, 2001. godina.
Znači, nemaju sredstva za kompjutere, imaju nekoliko časopisa, sve. Dobro. I šta? I vidim, izlazim tamo i zvone neka kola. Vidim ovaj zamenik direktora Ruskog doma, vozi neku limuzinu, ne znam šta. Kaže, hoćete vas povedem, gospodine Petroviću, kaže, ja stanujem tamo blizu nas na Banovgradu. Ja dođem, vidim neka vila i pitam ga šta je to? Kaže, to smo iznajmili vilu, a ovo su kola za mene za rentakar. Znači, izvini. Znači, nemaju se stava kompjuter, to je tada tako bilo. I meni je žao ovo što kažem, ali je istina. To je dobro, bilo... tada je bilo... E, ali čekaj, za nije čudno da oni, ali da imaju sredstva za njega, može da ima... Dobro, gledaj, 2001. znaš šta je bilo sa Rusijom. Okay. A što je, to je još čečenski napad i nezavršen rat. Bilo je u jadnom stanju Rusije. Ta nije uopšte tako, da. To je drugačije funkcioniše. Ali obrati pažnju, oni za svoj komfor, njihov komfor nije Petroviće, trpeo. Petroviću, mislim, Dragane, znaš, Rusija je bila poluokupirana država u tim trenucima, oslobađala se okupacije, nije. Dobro. Uopšte ne funkcioniše, sad mnogo, mnogo bolje funkcioniše. A ovo, da li je neko pozvan ili sve, to, pazi, to je državna institucija. To naravno. Je oni, Ruska, ti sad, ne moram tebi da pričam da Rusija uvek i u svakoj državi, ne samo u Srbiji, nikad nema, uvek glede da ima jako dobre odnose sa vlastima. Jel' je to njihova spoljna politika? Ne, naravno. I da se ne meša u... da li će oni da procene mene ili tebi? Bilo im bi u trenutak i mene nisu i jedan pozvali. Nisu. Ljudi nisu zvali, smatrali su u tom trenutku zbog nekog razloga da ne treba, počeli su opet da mi zovu. Ja imam svoju uređivačku politiku prorusku. Ne mogu, ne zašto. Tamo se sigurno, ne samo u ruskoj ambasadi, u svakoj ambasadi, znaš, pozivnice i sve ostalo, jako je bitno kakav čak i dobiju i centrale, dogovor, otprilike koji kvalitet gostuju. Ja samo znam da sam u početku, kad sam dolazio, tamo je, na primjer, stalno dolazio Vuk Drašković. Sad ga više nema. I se sećaš, bio je dolazio... Pa, ne mora da znači, ako ga nema, da ne dobija pozivnicu, da jednostavno neće da dođe. Pa ne znam. Bio je... Čeda Jovanović je stalni gost ruske ambasade. Ja ga nije naput. Ja sam ga video x puta. Kad si, ja ga nije naput, x puta ide, i od kako i idem... Dinkić. Dinkić je čak, ali, navišu ti samo dobro, jedan detalj. Ne, kad su bili, gledaj, to ti govorim. Kad je neko u vlastima? Dobro. Ruska, Rusija uvek, ruska ambasada uvek zove. Znači ona Zorana Mihajlović, ja se sećam, Srbin Info je baš Zoranu i Mihajlović napadao zbog toga. Antiruski stavovi ogromni. I uvek je zovu. Zovu, zašto? Zato što je ona na ministarstvu saobraćaja i ovo vezano i sa NIS-om je bilo. Pa normalno da zoveš... Ništa, vidi, ali zaokruženo sam teo da kažem svoje mišljenje da je ruska meka moć u Srbiji, kako se vodi, na vrlo klimavim nogama. Moj kolega koji predaje mnogo bolje, on je počasni profesor univerziteta u Nižnjem Novgorodu, dobio onu togu, rektor mu uručio, objavljuje u ruskoj nauci, bio je dva puta kandidat za člana SANU-a, Rajko Bukvić. Dakle, čovek koji je redovan profesor u Rusiji, čovek koji je više puta predlagan za akademika Srpske akademije, čovek koji ima sve zasluge u nauci, čovek koji ruski govori ko srpski, koji je zaista naklonjen Rusiji, koji je objavio veliki broj radova u Rusiji, koji je više puta učestvovao na skupovima Ministarstva spoljnih poslova, na kojima ja učestvujem u Rusiji, duše ja sam dva puta učestvovao, on je više. Nikada u životu nije dobio pozivnicu i nije kročio u rusku ambasadu. A imaš takvi kako hoćeš i kolega Pajović i tako dalje. Tako da, vidi, ne bih više dalje dobro, ne da bi pričam, nija, ja kažem, ali je moja, moja teorija da je ruska meka moć u Srbiji vrlo loše osmišljena i na Balkanu. Vrlo loše osmišljena, dakle, zemlja koja ima ogroman broj simpatizera, pristalica, veoma malo i to slabo radi na razvoju nekih medija, da privuče ljude, da nešto organizuje. Evo, mene su kontaktirali pre 2 godine da je Dugi nešto pokrenuo, neki ruski centar, evroazijski. Ništa nema od toga. Kao što nije bilo ni u Ruskom domu, sjećam se, 2014. pozvali su me, bili, ja, neki skup, osniva se neki koordinacioni centar, ima snimak. Završava se taj skup, došli ovaj, iz, što je menio Šešelja, kako se zove oni? Šarović. Bio je Šarović, bio je nas 20, neki zatvoreni sastanak. Nikada posle toga bio je ovaj Mladen Obradović i to. Tu onaj vidi čovjek da je došao tu jedan put, da li će ikada da dođe.
Ja bih mogao do sutra da ti pričam. Dobro, okej. Znači, evo, navešću ti jedan detalj, ali samo jedan detalj. Ima lepi primjera, ali ima i ovaj. Recimo, bio je veliki duel RTS organizovao i NIN. Rusofili protiv ovih drugih. RTS-o, na RTS-u. Tad sam zadnji put bio na RTS-u. To je bilo 2014. ne znam. U decembru, na fakultetu JDO. I izaberu, ne znam ko je to odlučio, i, ovaj, da budemo ovaj, Bilbija i ja, ovaj, vlasnik da. Fakta. A s druge strane su bili Jelena Milić i Lazar Stojanović, oni što je režirao Plastičnog Isusa. I ovaj, i, muž bivši da. Od i prepuna, Nataše Kondić. Jeste, prepuna sala bila i oni su to snimili, mi smo ih uništili. Milićka je sama sebe uništavala glupostima i oni na RTS-u umjesto da daju ceo snimak, izabrali su za Jovan dan, dakle mjesec dana poslije toga, pola sata snimak, skraćeni, bez tih, i u Nini objavio. I znam, primili su nas u ambasadi. Tada sam pozvan, kao hoće da nam objasne, mi zastupamo ruske interese, Đuro Bilbija i ja, izabrani smo od nekoga. I prime nas, daju nam neko posluženje i daju nam savete. Jako lepo. I poslije se to završi, i niko me nije kontaktirao. I ja sretnem tog čoveka iz ambasade. Misli da je bio zamenik ambasadora. Dobro, nije ni bitno. I ja mu kažem za to, znaš, da je bila emisija, da će biti na RTS-u. On me gleda ovako, njega to apsolutno ne interesuje. Znači, on je taj dan u rasporedu prijema imao 10 tačkica i neko mu je dao da nas primi i da popriča sa time. Šta je bilo sa time? Da li će to biti na RTS-u? To ga uopšte ne interesuje. Razumeš? E sad, ima ih različiti. Bio je neki Kiričenko i bili su koji su stvarno ljudi zainteresovani, koji bio u Ruskom domu i tako dalje. Bio onaj malo puniji direktor Ruskog doma, pa je bio onda onaj, bilo je više ljudi. Ali kažem, stiče se utisak po meni. Ja sam dobio 2008. paketu od Ruske ambasade za decenijski doprinos širenju srpsko-ruske saradnje i kulture. To je 2008. bio. Meni je to jako drago. Dobio sam nekoliko drugih diploma. Ali ukupan utisak posle svih ovih godina za sve što se radi na mekoj ruskoj moći u Srbiji, vrlo ploho, vrlo skromno, i to bi moglo za 300% bolje da se uradi, to, ali ja ne znam zašto se to tako... Dragane, ajde. Ali to nema veze sa ovima, mislim, ali ja sam siguran da je neko iz SNS-a tamo urgirao za mene i neke ljude i neko kaže skini ga sa spiska i da je to tako bilo, ali nema veze. Znači, samo da završimo tu priču sve. Slažem se s tobom oko te ruske meke moći, nadam se sa novim ambasadorom da će se kvalitetnije promeniti. Otkud znamo, svaki ambasador ima svoje zadatke, mi naravno. Ne možemo da se mešamo u spoljne poslove bilo koje države, pa pogotovo i Moskve. Kao što se brani, kao što ne volimo da se neko meša u naše unutrašnje poslove. Ja, ali sam nešto ubeđen, Rusi kada je u pitanju kultura, kada je u pitanju jezik i duhovnost, nekako da shvati da su u Srbiji na domaćem terenu. Onog trenutka kad shvati na domaćem terenu, bit će i za nas i za njih mnogo bolje. A to nisu shvatili ni Ukrajinu, pa su doživjeli ne da budu gosti, nego ni da ih zovu, odnosno da budu izbačeni sa ciljem da budu izbačeni za sva vremena sa stadiona. Govorim o tome da Rusi, ja se nadam braće Rusi, jer za mene su oni braća. I za mene isto. I, braća Rusi će shvatiti u Srbiji ste i u srpskim zemljama vi domaćini. I svaki put kad ne budu domaćini, oni će biti tretirani ne kao gosti, nego kao neko ko treba bude, da bude izbačen i da nikad ne dođe na ovaj teren. Govorim kad je u pitanju kultura, duhovnost, kulturne veze, naučna oblast i sve ostalo, gde ona je svakodnevnica. Drugo je politika i drugo je politika, kao ti i ja smo srpski patrioti, smatramo da samo Srbi trebaju da biraju svoju vlast i da se niko drugi ne meša. Ali kad je u pitanju svakodnevnici, svakodnevni život, braćo Rusi, ovo je vaš domaći teren.